Dobar dan, dobrodošli svi, što kaže, već je kraj radne godine, ali ovde, evo, nema odmora da traje okolo, što bi rekli po ovom dobrom staroj najavi. Malo šale, drago mi je da smo pre svega u vreme kad je grad poprilično prazan uspeli da sakupimo ovako vrednu publiku danas, koja, treba da kažem, malo odabrano, ali uopšte nije ni mala, a o vrednosti posebno neću ni da kažem. Dakle, veliko mi je zadovoljstvo da mogu da pozdravim ovde kod nas naše goste i to pre svega, dakle, ovo trojicu učesnika današnje konferencije koju smo najavili, ali takođe još dvoje naših gostiju iz Argentine, Oskar i Adriana, koji su ovde gosti već evo 5 dana u Srbiji na jednom veoma zanimljivom događaju koji organizuje mlado i veoma efikasno društvo hispanista Srbije i hoću da pokažem prostorima koji nisu vidjeli da smo kao uvod u ceo ovaj događaj društvo hispanista Srbije i Institut za evropske studije dali jednu jako lepu knjigu Otkriće i identitet Latinske Amerike, poznato pokojnog profesora Leopolda Sea, koji je zaista odličan uvod u razumevanje problema Latinske Amerike. Dakle, u okviru ovih svih dešavanja ovde, juče je počelo, u stvari danas počinje radni deo jedne druge manifestacije za one koji ne znaju, na John Nesbitt, odnosno Megatron univerzitetu, održava se godišnji kongres Međunarodne asocijacije za izučavanje latinoameričkih studija, što je zaista veliko priznanje za Beograd. Profesor Majević to organizuje na jedan zaista izvanredan način i do petka će trajati izlaganja, referati, čitav niz stvari. Tako da evo 10-ak dana Beograd je obeležen i Srbija na neki način prisustvom veoma uglednih i zanimljivih mislilaca koji dolaze iz Latinske Amerike. Recimo tu je poznati profesor Adalberto Santana, koji je na UNAM-u, čuvenom Meksičkom univerzitetu, drži, bio dugo godina direktor katedre, odnosno Centra za izučavanje latinoameričkih studija i tako dalje i tako dalje. Danas imamo to zadovoljstvo da mogu da pozdravim trojicu ljudi koje smo zamolili zbog ovog prisustva da dođu i da govore o problemima politike i geopolitike u Latinskoj Americi. Dakle, kao što znate, nažalost, ne bavimo se previše tim delom sveta, koji ima svoju neku dinamiku vrlo zanimljivu, kao što ćete vidjeti u poslednje 2 godine. I da ne dužim više, znači samo ću kratko da predstavim goste koje imamo. Dakle, pre svega ću predstaviti našeg čovjeka, jer će on najviše biti izmaltretiran danas. Ovdje prisutni Dejan Mihajlović, profesor na univerzitetu, kako se kaže, Univerzitet tehnologiko de Monterrey, dakle poznatom univerzitetu Monterrey iz Meksika, koji radi u njihovom kampusu, odnosno udeljenju u Ciudad de Mexiku. On je tamo profesor već 10 godina, vrlo uvaženo ime, čovek koji je čest komentator međunarodnih zbivanja, dakle i u Latinskoj Americi i u Evropi. Proveo recimo godinu dana na studijskom boravku u Brazilu, izvanredno, mislim, nemamo čovjeka koji bolje poznaje direktno ono što se tamo dešava, ovo pre svega novinarima se obraćam, jer kad im bude trebalo neko za poznavanje Latinske Amerike, stvarno nemamo bolje čovjeka danas koji je na licu mesta. Tu je zatim profesor Centeno, naš prijatelj iz Argentine, koji, ako sam dobro uhvatio njegovu biografiju, trenutno radi u Španiji, ali je, dakle, izvanredan stručnjak za probleme ljudskih prava i pravnik koji se bave, dakle, i pravnom tematikom, ali i političkom, dakle, jedna mešavina, da kažem, pravne i političke teorije i koji izvanredno poznaje, dakle, dešavanje i u svojoj zemlji i u Latinskoj Americi. I tu je zaista jedno veliko ime savremeno i moram kažem da smo naravni sa brojim gostima, ali pre svega izuzetno počastovani da imamo danas sa nama profesora Oracija Černutija Goldberga, koji se smatra zaista za jednog od najvećih živih intelektualaca i u Meksiku i u Latinskoj Americi danas. Ovde kod sebe imam njegovu knjigu koja je nedavno prevedena kod nas. Knjiga je Filozofija u Latinskoj Americi, 200 godina filozofske misli naše Amerike, dakle, kako je on definisao.
Gospodin Čeruti Gulberg je poznati filozof, ali takođe i čovjek dosta angažovan u javnim raspravama koji izuzetno poznaje razvoj situacije u Latinskoj Americi, a naravno pre svega u Meksiku, odakle dolazi. Eto, to bi bio neki kratak uvod i probat ćemo danas sa malo konsekutivnim prevodom, malo improvizacije, ali verujem da ćemo dosta toga lepo moći da čujemo. Još jedno da se zahvalim pre svega ljudima, Dejanu naravno koji nam je svima pomogao da ovo organizujemo i ekipi iz društva hispanista Srbije, ovde je prisutna Tijana Čupić, dakle doktorat, koja se bavi vrlo zanimljivim stvarima, nemam vremena da je predstavim i želim da nastave sa ovako vrednim radom i sa približavanjem Latinske Amerike, Srbije i u budućem. Dobar dan svima, dobrodošli. Veliko mi je zadovoljstvo da možemo da se okupimo na ovom mestu i da porazgovaramo o temama koje nisu isključivo vezane za latinoamerički podkontinent, iako već nekoliko decenija Latinska Amerika je na izvestan način u žiži svetskih tokova i uopšte interesovanja javnog mnjenja na globalnom nivou, ne samo zbog toga što je krajem 90. godina prošlog veka i početkom novog milenijuma došlo do velikog i veoma korenitog preobražaja, transformacije nekih društava, latinoameričkih društava s obzirom na napuštanje tog tradicionalnog neoliberalnog modela. Paradoksalno je to, da ga nazivamo tradicionalnim zato što je to model koji je već skoro 25 godina, bezmalo 30 godina bio na delu u većem delu Latinske Amerike, ali on počeo da se napušta krajem 90. godina dolaskom Huga Čavesa na vlast u Venecueli i kasnije dubokom korenitom transformacijom latinoameričkih društava u Argentini, u Brazilu, u Andskom bazenu, mislimo tu pre svega na Boliviju, na Ekvador, takođe Čile, zemlje Centralne Amerike i takođe i Karibskog područja. Dakle, ovo je samo jedan mali uvod u ono što ćemo danas govoriti, a to znači dotaći ćemo se nekih ključnih pitanja i sadržaja politike, ekonomije i uopšte kulture na latinoameričkom podkontinentu da bi se to približilo publici u Srbiji. Solo estoy diciendo que como una especie de introducción vamos a tener una mesa redonda sobre actuales tópicos de la política y geopolítica latinoamericana y la forma de cómo se inserta en el panorama global. Tendremos unos 10 minutos más o menos para enfatizar de manera general lo que está pasando hoy en América Latina y cómo esto repercute a otras partes del mundo. Dakle, daćemo prvo reč profesoru Centenu, on dolazi iz Argentine i kao što ste već čuli, ekspert je na području ljudskih prava i konkretno se bavi politikologijom i političkom naukom. En primer lugar, agradecer a Misa Najsrdačnije vas pozdravljam, veliko mu je zadovoljstvo što sam ovde sa vama. Najpre se zahvaljujem organizatoru ovog skupa, profesoru Miši Đurkoviću. Takođe mi je drago da delim ovaj sto sa mojim sagovornicima. Ovo je prvi put da sam u Srbiji, jednostavno sam oduševljen onim što sam do sada video. Osjećam se kao da sam skoro kod kuće, i pokušavam da napravim neke paralele između onoga što sam video u toku ovog kratkog boravka. Znam da vi pripadate grupi slovenskih naroda, ali odmah sam uočio bliskost između naroda Latinske Amerike i srpskog naroda. Takođe mi je veoma poznato da u Argentini postoje iseljeničke skupine i društva sa ovih prostora. Vuković, Popović, Delić, está lleno en Argentina de gente que, claro, uno después cuando viene acá se da cuenta que son descendientes. Bueno, pido disculpas también por no poder hablarles en su mismo idioma. Želim najpre da vam kažem, odnosno da se predstavim, izvinjavam se što ne mogu da se obratim svima vama na vašem maternjem jeziku. Ja dolazim iz akademske sfere, dakle po struci, po profesiji sam advokat, ali sam se specijalizovao za oblast međunarodnog prava, oblast ljudskog prava i pored toga što se bavim akademskim i univerzitetskim poslom, duboko sam svestan da sam čovek i građanin, a to znači da sam obavezan da se na jedan što je moguće objektivniji način upustim u istraživanja svih ovih problema
i sebe smatram borcem za ljudska prava i s tim u vezi, dakle, na najbolji način treba da povežemo onu teorijsku osnovu i građu ove materije sa praktičnim delovanjem. Definišem samog sebe kao čoveka umerenog levog centra, progresističke orijentacije i naravno koristići sve one prednosti koje mi bavljenje naukom omogućava da shvatim šta se događa ne samo u mojoj zemlji nego na čitavom latinoameričkom podkontinentu, a i šire. Samo bih želeo da specifično pokažem da ću ja iz ove moje kritičke perspektive, nadam se da će ona biti tako i predstavljena, se baviti isključivo Južnom Amerikom. Tu bi ja sad napravio malu digresiju, prevodeći u našem svakodnevnom govoru, dakle u žargonu se termin Južna Amerika upotrebljava kolokvijalno misleći da se radi od Rio Grande, znači države severa Meksika pa sve dole do Patagonije. Dakle, mi grešimo kada smatramo sve ono što nije Kanada i Sjedinjene Američke Države da je to Južna Amerika. Južna Amerika je u stvari ono od Panamskog kanala pa do juga Argentine, a Latinska Amerika je u stvari ono što mi nazivamo Meksiko, Srednja, Centralna Amerika, Karibsko područje i na kraju Južna Amerika. Neophodno je da to pojasnim zbog toga što je i sam moj sagovornik Dejan tokom ovih nekoliko dana govorio o Evropi, postavljajući pitanje kada spomenemo Evropu ili koristimo pojam Evropa, na čega se taj pojam, odnosno na šta se taj pojam odnosi. Da li je to isključivo Evropska unija, da li su to zemlje koje nisu deo Evropske unije ili su na putu ka integraciji sa Evropskom unijom ili su to potezi kao na primer između Kaliningrada i Moskve i taj evropski deo Rusije i tako dalje. A partir del golpe militar de 1974. U ovom kontekstu mislim da je neophodno da krenemo od čilanskog slučaja i državnog udara 11. septembra 1973. godine u Čileu, gde se kroz taj tragičan događaj u stvari uvodi neoliberalna doktrina kao teorija, ali i kao praksa kroz grozomorne periode diktature koje su nažalost zahvatile i Argentinu 1976. godine kao najsvežiji oblik diktatorske vlasti u mojoj zemlji. I dakle, u tom smislu možemo reći da je vrlo interesantna danas i upotreba samog pojma populizam, ali ne samo upotreba, već i zloupotreba, zato što se sa određenih stanovišta i naročito u medijima populizam prezentuje na jedan veoma konfuzan način i ponekad se o njemu nepravedno, sa tim pojmom nepravedno postupa. O čemu se radi? Mi smo u poslednjih nekoliko decenija imali lidere koji su naginjali ka nekim populističkim tendencijama zato što su smatrali da je neophodno ponovno jedinstvo između naroda i države, upravo da bi se oduprli neoimperialističkim namerama Sjedinjenih Američkih Država, i naravno da je to i u Sjedinjenim Američkim Državama, a i u nekom delu zemalja Evropske unije nije prihvaćeno sa, da tako kažem, blagonaklonošću. Dakle, ovde je u stvari na delu neka vrsta saveza između interesa stranog faktora koji je uglavnom bio baziran, njihova strategija se bazirala na evrocentrističkom pristupu analize uopšte svetskih događaja i na političkom realizmu koji je dugo godina bio neka vrsta smernice za mnoge vlade i administracije u Sjedinjenim Američkim Državama, ali sve to u tesnoj sprezi sa našim domaćim ekonomskim i političkim elitama. Dakle, kroz taj savez se tokom više decenija stvarala jedna situacija koja je postala sve više i više neizdrživa. Colonialmente embuidas desde un punto de vista cultural y científico por esas maneras de ver el mundo, cuando esos gobiernos o esas prácticas tratan de implementarse en la región, se suele decir de que son gobiernos populistas que no quieren que se aíslan del mundo. Y por otra parte hay un gran filósofo político de origen argentino, pero que vivió en Francia y en la Universidad de Essex hasta sus últimos días, que es Ernesto Laclau, que él revaloriza la filosofía del populismo, y por otra parte, en toda actividad política hay un componente populista, seamos de centro, de izquierda o de derecha, y por otra parte,
Si la política es, digamos, el arte, es aquella dimensión de la realidad social que trata de cambiar la realidad se cambia para todos, para el pueblo. Y entonces en ese sentido no veo por qué populismo tiene que ser sentido como una práctica negativa, sino todo lo contrario. Dakle, najprije bih tu pomenuo mog sunarodnika, čuvenog teoretičara, između ostalog i ideja populizma, Ernesta Laclaua, koji je dugo godina naravno živeo i van Argentine, bio je predavač na univerzitetu u Essexu i koji je najzaslužniji za taj proces revalorizacije i revitalizacije populizma kao termina kojim se objašnjavaju mnoge političke promene u savremenom svetu. I moje mišljenje da u svakom obliku političkog delovanja, dakle u svakoj politici postoji uvek malo populizma i ukoliko smatramo da je politika umetnost promene, zbog toga treba uvek da shvatimo da u svakom političkom činu dakle dolazi do populističkih tendencija. I para concluir lo que dije recién, si la democracia en la que todos queremos vivir, seamos de centro, de izquierda o de derecha democrática, es el gobierno del pueblo, por el pueblo y para el pueblo, y a ese es el norte que hay que seguir, no veo cuál es el problema de calificar de populistas. El problema obviamente está en las teorías económicas neoliberales, que lo que quieren es ajustar el gasto del Estado, y sabemos todos que cuando el gasto del Estado se ajusta, no se ajusta ni en defensa, ni se ajusta obviamente en armamentos, ni se ajusta, ¿no es cierto?, en otros tipos o áreas de las agencias políticas que no sea educación, salud, que es casualmente el gasto, bueno, y previsión social y seguridad social, que es el gasto estatal que está destinado a contener los sectores más excluidos. Dakle, ukoliko se prisjetimo da je demokratija u stvari najpoželjniji ili najprivlačniji oblik političke vlasti za mnoge ljude, ne vidim nijedan razlog u tome da kroz demokratiju takođe budu prisutni neki oblici populizma, ukoliko pod populizmom shvatamo brigu za narod, odnosno za običnog građanina. Međutim, to se neoliberalnim teoretičarima nikako neće dopasti i upravo zbog toga kada neoliberalne teorije osvoje državni aparat i dođu na vlast, uvek dolazi do sasecanja, odnosno kresanja budžeta, to se kod nas tako kaže, znači kreše se budžet i smanjuju se svote za javna izdavanja, znači količina novca za javna izdavanja i to gotovo uvek po istom pravilu, istom principu, to smanjivanje se odnosi ili to redukovanje javnog budžeta se odnosi na sektor edukacije, znači obrazovni sistem, javno zdravstvo i uopšte infrastruktura i javna dobra. Bueno, para hacerlo corto y sintético por el pobre Dejan, como les dije, en el mediados del 70... Dakle, mi imamo ulazak na velika vrata neoliberalnog modela tokom 70. godina prošlog veka, da bi se 80. godina, naročito u slučaju Argentine, krenulo kroz proces tranzicije, odnosno redemokratizacije države i društva kao takvog. Moram to da istaknem, Argentina je jedna od zemalja koja u novijoj istoriji uopšte nije imala neki duži kontinuitet konsolidovanih oblika demokratske vlasti i sada smo u situaciji da od 1983. godine pa do danas ipak uživamo u tekovinama demokratije, ako ona nije toliko perfektna, tako kažem. Znači, deo smo tog latinoameričkog procesa konsolidacije demokratije, demokratskih institucija, ali paralelno sa tim imamo mnogo konfliktnih situacija, naročito kada govorimo s jedne strane pokušaju novih progresističkih vlada u ono vreme da materializuju, odnosno da praktično primene taj princip inkluzije širokih narodnih masa u politiku i s druge strane vrlo specifičnih interesa domaćih finansijskih i ekonomskih elita koje su nezasite i koje stalno traže još i još. Para aclarar, porque no quiero caer en que crean un error, ¿no? Hubo democracia mucho tiempo, entre 1853
y 1930 en la Argentina, pero ese periodo tan grande de democracia, sobre todo de 1853 a la llegada de Irigoyen y el Partido Radical, fue hasta 1916, 17, fueron 50 y pico, 60 años de democracia muy elitista, donde gobernaban las familias patricias y tradicionales y donde el voto estaba restringido. Dakle, samo da pojasnim, bilo je u političkoj istoriji Argentine perioda demokratije, to se odnosi na taj period između 1853. godine i 1930. godine, recimo u slučaju dolaska na vlast Irigojena i radikalne partije 1917. godine, ali tu se radi o jednom periodu od otprilike 55 godina gde je na delu bio takozvani elitistički oblik demokratije koji je isključivo vodio računa o vladajućim strukturama i njihovim interesima. Y en ese primer gobierno democrático real que fue el radicalismo y con Irigoyen en el poder, mucho se debe... Kada govorimo o slučaju Irigojena i u stvari prvom slučaju dolaska jačeg demokratskog oblika vlasti u Argentini, mislim da je to zasluga evropskih migracionih, odnosno evropskih migranata koji su u jednom momentu kada se uporedi odnos evropske migracije i domaćeg stanovništva bili 1:3. Dakle, na jednog kreola je dolazilo 3 migranta i uglavnom je to bila migracija koja je sa sobom donosila i nove i sveže ideje. Članovi socijalističkih ili anarhističkih pokreta evropskog podneblja i to je u stvari doprinelo da se ubrzaju procesi i tokovi razvoja demokratije kao takve u Argentini. Casualmente, ¿no es cierto?, en 1916 se aprueba la primera ley electoral que permite el sufragio universal. Obviamente la mujer todavía no va a votar, eso es obra del gobierno peronista en la década de los 40, y permite el acceso, digamos, de sectores excluidos anteriormente a una democracia más de contenido, más real. Aún así, el sistema electoral, por más que permitía el voto a todos, quien ganaba se llevaba los 2/3 de los representantes y quien perdía se llevaba 1/3. No había una distribución proporcional como la que va a haber luego en la democracia moderna. Dakle, i to je upravo negde 1916. godine kada se u Argentini ozakonilo opšte pravo glasa, ali to opšte pravo glasa pitanje je koliko je bilo opšte zbog toga što je ženski deo populacije bio potpuno da tako kaže, marginalizovan. To je tek sa peronizmom i stasavanjem peronizma kao političkog fenomena u Argentini je došlo do aktivnog uključenja ženske populacije u izborne procese i uglavnom su to bili procesi koji su imali 2 ili nekoliko kandidata tek. Taj koji je pobeđivao na izborima imao 2/3 većinu u Skupštini, a poraženi morao da se zadovolji sa statusom opozicije i njemu je pripadala 1/3. Ese sistema electoral fue implementado por la propia élite criolla y las familias patricias del Partido Autonomista Nacional. Nunca creyeron que se iba a volver en contra de ellos y que eso iba a llevar a Irigoyen al poder. Dakle, ovaj sistem je u stvari bio i, da tako kažem, sistem demokratije koji je bio nametnut od domaćih političkih i ekonomskih elita, tu najpre mislim na nacionalnu autonomnu partiju čiji članovi nikada nisu mogli da zamisle da će sistem koji su oni nametnuli jednog dana da se okrene protiv njih. Ahora, el tema es ese. Una vez que llegan movimientos populares al poder, Irigoyen en su primer mandato y segundo, Perón en el primero y segundo, y luego ahora con el periodo ya más de la redemocratización, con un sistema electoral más propio de la modernidad, con elecciones, con un sistema de elección directa del presidente, no indirecta como era el modelo anterior, similar al estadounidense, y con distribución de las bancas del Congreso por el sistema DON, la cosa es distinta, o sea, el sistema político se transforma obviamente en más democrático, pero ahí es cuando se llega a gobiernos que quieren tratar de introducir un cambio, y cuando esos gobiernos quieren tratar de introducir un cambio, vienen esas otras fuerzas que yo dije al principio, que son las que continuamente luchan para impedir el cambio.
Dakle, imamo tu jednu vrlo interesantnu situaciju. Ovo je u stvari tema ovog današnjeg našeg razgovora je upravo ta činjenica da se kroz razvoj i stasavanje demokratije uvek nekako na marginama tog sistema su se pojavljivale grupe kojima razvoj demokratije nije išao u prilog. Međutim, sa dolaskom na vlast Irigojena u prvom i drugom mandatu, a kasnije i Perona u prvom i drugom mandatu, demokratija je u onom institucionalnom smislu sve više ojačavala. Izborni sistem je postajao sve transparentniji i došli smo do te situacije da direktno biramo našeg predsjednika. Međutim, uvek je van tih okvira postojalo interesnih grupa koje su radile protiv dalje konsolidacije razvoja demokratije. Yendo a lo más actual, que a ustedes les interesa más, pero me parece... Dakle, idemo tako, polako smo došli do današnjeg trenutka. Žao mi je što sam malo vremena utrošio da vama ponudim ovaj istorijski kontekst da bi se bolje razumelo ono što se danas događa u Argentini. Dakle, u ovih nekoliko decenija, radi se o periodu od 50 godina, sve više i više su stasavale demokratske institucije, demokratski izborni procesi, ali interesne grupe koje su bile na izvestan način oštećene, da tako kažem, prodorom demokratije, nisu mirovale. Međutim, sada dolazimo do jednog novog scenarija gde više nije moguće da se kroz državne udare i političku nestabilnost koja je bila veštački stvarana dogode promene. Od dolaska, na primjer, Raula Alfonsina na vlast 1983. godine i uopšte te argentinske tranzicije, promene u Argentini su uglavnom bile posledica izbornih procesa. Međutim, danas interesne grupe ne miruju. One koriste mnoge nedemokratske metode da bi na jedan izazivački način došle na vlast i svrgnule legitimne predsjednike i legitimne vlade. Muy grande en la geopolítica de Argentina y de Sudamérica en el mundo y termina luego claudicando ante las directrices del Fondo Monetario Internacional y el neoliberalismo. Empieza juzgando a las dictaduras militares, que fue la primera vez en la historia que un gobierno juzgaba por crímenes de lesa humanidad, y termina luego por las presiones, no indultando, porque eso lo hace Menem, pero termina así dictando leyes que restringen esa condena que habían tenido. Y se tiene que ir antes del gobierno, no renuncia, pero se hace toda una ficción, como en ese tiempo todavía estaba la Constitución vieja que duraba 6 años, y 6 meses antes había elecciones y Menem ya había ganado las elecciones, le traspasa el mandato antes a Menem para que no cayéramos, ¿no es cierto?, en una cefalía o en un golpe militar. Dakle, u samom slučaju specifičnom Raula Alfonsina u Argentini od 1983. godine radi se o političkoj opciji koja je na tragu Irigojena i te socijalističke vene, da tako kažem, pripadnost, bila je izražena pripadnost socijalističkog internacionali. Međutim, dolaskom na vlast Alfonsina on je ipak u izvesnom smislu pokleknuo pred pritiscima naročito međunarodnih finansijskih institucija. Imali smo velike korake ka napretku s obzirom na to da su svi oni koji su činili, na primjer, zločine i delovali van zakona u vreme diktatura bili izvedeni pred sud i osuđivani i od strane javnosti, ali s druge strane Alfonsin je pokleknuo pred diktatima međunarodnih finansijskih institucija i pred globalnom moći, tako da je u stvari prelazak sa Alfonsinove vlade na vladu Carlosa Saula Menema, koji je bio njegov naslednik, došlo je do takozvane neke polupacifičke tranzicije. Alfonsin nije dao ostavku, ali je ta primopredaja dužnosti predsjedničke izgledala u stvari kao ostavka. Menem gana las elecciones prometiendo el salariazo, que después por traducir, no sé, como el salariazo y la revolución productiva. Le duró 3 meses. Se le murieron 3 ministros de Economía que iban a implementar un modelo económico más de corte intervencionista y lo que digamos populista. Murieron en accidentes de avión. No se sabe, ¿no es cierto?, si fueron accidentes realmente o fueron por otra situación. Lo cierto es que Menem gira del salariazo y la revolución productiva a
ser el presidente, bueno, logra ser reelecto porque se modifica la Constitución, al presidente junto con George Bush padre, felicitados y condecorados por el Fondo Monetario Internacional como el mejor presidente y el ejemplo a seguir en el mundo entero. Dakle, onda imamo slučaj Karla Saula Menema koji pobeđuje na predsjedničkim izborima obećavajući veliki rast proizvodnje i neku vrstu proizvodne revolucije, a i takođe obećavajući povećanje, znatno bitno povećanje zarada. Međutim, vrlo interesantno je da su na početku njegove vlasti nesrećno izgubili živote 3 ministra ekonomije, sva 3 po istom principu, znači kroz pad aviona, i dan danas se ne zna da li su ti avioni stvarno pali zbog nekog tehničkog kvara ili zbog neke druge situacije ili neke druge slučajnosti. Ali ono što je činjenica, to je da je ono što je Menem u svojoj predizbornoj kampanji obećavao, dakle neverovatno povećanje minimalnih zarada i uopšte boljitka stanovništva i neku vrstu proizvodne revolucije, da je to u vreme dolaska na vlast takođe George Busha, papa, daddy baby, Georgea Busha oca, da je kasnije u stvari Carlos Saul Menem prešao na nešto sasvim drugo i da je danas kada razmatramo njegov uticaj i njegovu ulogu u istoriji, političkoj istoriji Argentine, on neka vrsta ikone neoliberalizma i tog modela koji je, kako se ispostavilo, devastirao argentinsko društvo. Para ir rápido y ser sintéticos, después podemos hacer preguntas y quiero dejarle lugar a mi colega. Esto desemboca. Argentina fue el laboratorio del neoliberalismo en el mundo. Es decir, desemboca, o sea, fuimos el ejemplo a seguir y ese ejemplo a seguir terminó estallando y haciendo pedazos en el 2001, ¿no es cierto? Si bien hubo crisis anteriores, como Rusia, el efecto tequila, el efecto caipirinha, todo lo que quieran ustedes, pero el ejemplo a seguir, el primer default de la modernidad fue Argentina, ¿no es cierto? Y la salida de ese default hizo que Argentina, junto con la llegada al poder con el 20% de los votos de Néstor Kirchner, porque Menem había ganado, se presentó y había ganado con 22%, pero después renunció a ir al balotaje porque sabía que todo el resto lo iba a votar a Kirchner. Kirchner es electo presidente en un momento en que en Sudamérica empezaban a correr nuevos aires con la llegada de Chávez al poder, y que luego siguió sucediendo lo mismo, ¿no es cierto?, en Chile, en Brasil con Lula, luego en Ecuador con Correa, Evo Morales en Bolivia, y bueno, vinieron 10, 12 años de la historia sudamericana que, con todas las críticas y todos los errores que obviamente puede haber habido, han sido los momentos de mayor inclusión de la sociedad y de mayor consagración de derechos. Se vuelve a el perdón que se le había dado a los militares y el indulto que se le había dado a los militares se declara nulo, inconstitucional, y se vuelve a juzgar a todos los genocidas, y no solamente se juzga a los genocidas, sino que se empieza a juzgar a los cómplices de las dictaduras militares, que fueron magistrados judiciales, líderes económicos muy importantes y también personas que eran dueños de grupos de medios de comunicación audiovisual muy importantes del régimen argentino. Dakle, kao što je poznato, argentinski slučaj je bio veoma pažljivo izučavan. Mi smo bili na izvestan način okarakterisani kao jedna od najznačajnijih laboratorija neoliberalnog modela. Nije slučajno da se o nama govorilo kao o najposlušnijem učeniku Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke i međunarodnih finansijskih institucija.
ali 2001. godine kada Nestor Kirchner dolazi na vlast i u prvom krugu osvaja samo 20% glasova, Menem se u drugom izbornom procesu povlači da zna da će biti katastrofalno poražen. To je jedan period koji je išao i na ruku Kirchneru i njegovom modelu zbog toga što se upravo u to vreme događa tranzicija u Venecueli dolaskom, odnosno dogodila se već bila tranzicija u Venecueli dolaskom Huga Chaveza na vlast, takođe neka vrsta domino efekta, Lula da Silva dobija izbore u Brazilu 2000. godine, Rafael Correa dolazi na vlast u Ekvadoru, Evo Morales preuzima vlast u Boliviji i još neke druge zemlje su takođe bile napustile neoliberalni model i kroz jednu vrlo angažovanu vladinu politiku i jake socijalne programe napravili jedan alternativan projekat koji je i do danas aktuelan. Dakle, imamo negde 10-12 godina sve i sa kritikama i greškama koje su počinile te vlade i ti režimi, u najvećem slučaju u Argentini ovde se radi o jednoj veoma, sve sa kritikama i greškama, radi se o jednoj interesantnoj i za mene veoma bitnoj tekovini, a to znači da se kroz te oblike vlasti na izvestan način dogodio taj proces inkluzije širokih narodnih masa u politički i društveni život. Dogodilo se takođe i veliko poboljšanje na području poštovanja ljudskih prava, a ono što je posebno značajno, poništavaju se oslobađajuće presude za ljude koji su dali eksplicitno ili na indirektan način bili umešani u zločine diktature. Ne samo da se ponovo otvaraju ti procesi, već onih koji su počinili krivična dela, već i njihovi saučesnici, a to znači mnogi ljudi iz pravosuđa, ugledne sudije i tako dalje, bliski pravosudnim organima i izvršnoj vlasti, a takođe i delovi medija u Argentini. Bueno, con esto voy a concluir, no porque deba concluir, sino porque tiene que hablar Gabriel y porque nos demoramos mucho con la traducción, pero quiero decir que cuando hablo de Argentina, por ahí... Završio bih izlaganje, u stvari ono što hoću da kažem je kada govorim o argentinskoj stvarnosti, kao da govorim i o stvarnosti mnogih drugih zemalja u regionu. Dakle, radi se o procesu preobražaja spoljne politike koja je kroz taj neoliberalni period uglavnom bila usmerena ka Sjedinjenim Američkim Državama i njihovim evropskim saveznicima, ali kasnije po završetku kada je dokazana empirijski istrošenost neoliberalnog modela u Argentini i ostalim zemljama, mi smo se otvorili prema ostalim delovima sveta i ostalim tržištima. I tu sad dolazi do interesantnog i zanimljivog slučaja. Intenziviraju se svi oblici saradnje, naročito na trgovinskom i drugim poljima, i nama se stalno govori kako da i dalje očuvamo te tekovine otvorene ekonomije. Ali kad god se mi otvorimo prema onom delu sveta koji nisu ni Sjedinjene Američke Države ni Evropska unija, uvek nekako dobijamo packe od međunarodnih finansijskih institucija koje nas u tome koče. Znači, kada se otvaramo, odmah nas zatvaraju. I u tom smislu su najbolji pokazatelji i Tratado Libre Comercio, sporazumi o slobodnoj trgovini, znači sporazumi o slobodnoj trgovini koji uglavnom funkcionišu kao sporazumi o slobodnim investicijama i ulaganjima, a kada govorimo o tome da možemo da uspostavimo dobre trgovinske odnose sa ostalim delovima sveta kao što su Kina, Indija i neke druge zemlje, a i kada govorimo o tome da se ekonomija otvore u onoj meri da praktično tržišta budu gotovo slobodna od bilo kakve državne intervencije, to se u praksi ne događa. Mi smo zemlje koje uglavnom imaju dosta poljoprivrednih proizvoda za izvoz, ali nacionalne ekonomije Evropske unije i u Sjedinjenim Američkim Državama taj sektor poljoprivrede dotiraju, tako da je veoma teško biti konkurentan na tim tržištima, naročito kada su u pitanju poljoprivredni proizvodi i njihove cene. Termini levica, desnica funkcionišu u Latinskoj Americi dosta drugačije nego kod nas. Kod nas, recimo, čak i populistička priča, kao što ste vidjeli, kod njih je osnovno uslovno rečeno podela na ono što oni nazivaju neoliberalnim režimima, a to su režimi koji imaju podršku od Sjedinjenih Američkih Država, međunarodne monetarne
monetarnog fonda i financijskih institucija, povremeno, nekad su to demokratski režimi, a nekad imaju i autoritarni sistem vladavine, dok je s druge strane, recimo, neka vrlo, opet za nas čudna kombinacija, dakle, ovoga što je nazivaju levi populizam uglavnom, odnosno levi demokratski pobune protiv tog sistema koji nameću međunarodne institucije, koje najčešće imaju podršku, recimo, katoličke crkve sa tom tradicijom teologije oslobođenja, dakle, što je dosta drugačije nego u terminima u Evropi. Samo to sam teo da objasnim. Es muy valiosa la ocasión de estar aquí compartiendo apertura de diálogo que ojalá tenga continuidad. Za mene je od velikog značaja i veoma cenim mogućnost da budem ovdje sa vama i da otvorimo jedan dijalog. Agradezco mucho su presencia y también, por supuesto, a Misha, Dejan y Chana por la organización y todo el esfuerzo que han hecho para que podamos estar aquí. Zahvaljujem Miši i mojim kolegama na mogućnosti da ja budem ovdje sa vama i da izlažem o ovim temama o kojima ćemo govoriti. Cuando uno se dedica a filosofar, no puede ignorar la dimensión política. Kada se neko bavi filozofijom, apsolutno je nemoguće ignorisati politiku kao takvu. Porque esa dimensión política es la que nos ayuda a entender dónde nos encontramos, cómo hemos llegado hasta aquí y cómo podríamos salir de aquí. Upravo zbog toga što je ta politička dimenzija ključna stvar da bi shvatili zašto smo danas ovdje uopšte i kuda idemo. Como ya nuestro colega nos ha dado una visión, ya se me fue para allá, una visión del pasado, o por lo menos una parte de ese pasado, yo me voy a concentrar en el presente. Kako je profesor Centeno govorio više o prošlosti, ja ću koncentrisati moje opaske na sadašnjost i na trenutnu stvarnost. Si me hicieran la pregunta ¿dónde nos encontramos? Yo diría que una situación extremadamente peligrosa. Ukoliko me pitate gde se mi to danas nalazimo, moj odgovor je nalazimo se u jednoj ekstremno opasnoj situaciji. Y aquí hay un detalle que quisiera, antes de entrar a estos puntos que voy a referirme, un detalle que quisiera aclarar que tiene que ver con la terminología. Ovde bih želeo da pojasnim neke stvari koje se tiču terminologije i uopšte upotrebe termina. Incluso mucha gente que hace burlas de a qué se dedican, los que se dedican a la filosofía, dice que son un jueguito de palabras. Čak i misleći na one ljude koji se neki put ismejavaju i govore o filozofima kao ljudima koji se igraju sa rečima. Bueno, yo me di cuenta en el semestre pasado que estábamos terminando un curso que hice sobre el peronismo y las filosofías, o las filosofías y el peronismo. I shvatio sam tokom prošlog semestra kada smo imali jedan kurs o peronizmu i filozofiji, odnosno filozofiji peronizma, que era indispensable hacer un curso que voy a comenzar este semestre, ahora cuando regrese esta semana a México, sobre populismo. Dakle, shvatio sam da je neophodno i hitno da napravimo jedan kurs, odnosno seminar o populizmu kao takvom. Pero cuando hace 6 meses pensé que íbamos a trabajar esto de populismo, nunca me imaginé que se iba a estar usando la palabra populismo como hoy. Ali, pre 6 meseci uopšte nisam mogao ni da zamislim da će se termin populizam koristiti u ovom smislu u kojem se danas koristi. Porque hoy populismo es todo. Es populismo de izquierda, de derecha, de centro, de no sé qué, Trump es populista, no sé qué, en fin, incomprensible. Jednostavno, običan čovjek je u konfuziji zato što je danas populizam gotovo sve. Imate populizam s desne, imate populizam s leve strane, Trump je populista, ovi su populisti, oni su populisti. Y ahí es muy importante, en primer lugar, es cierto lo que planteaba Centeno, es democracia del pueblo, por el pueblo y para el pueblo. I mislim da je ovdje od vitalnog značaja i upravo je profesor Centeno kada je govorio da moramo ponovo da stavimo na dnevni red ideju demokratije kao oblika vlasti od strane naroda za narod, by people, for people, and Jefferson, democracy for... Znači, demokratija... Lincoln. Znači, demokratija kroz narod, za narod i u narod. Od naroda. Todo el problema es qué quiere decir pueblo. Problem je u tome šta podrazumevamo pod narodom. Porque la misma palabra se puede utilizar para una cosa, para la otra. Zato što ista ta reč može da se koristi da li za jednu, da li za drugu stvar. Por supuesto que para Adolfo Hitler, el folk era
un cierto folk. Él Na- sabía por dónde iba, ¿no? Naravno, za Hitlera je die Volk ili narod bila jedna stvar. On je Bueno. znao jako dobro kuda će sa tim. Aquí simplemente yo lo que voy a intentar hacer en este curso que viene es centrarme en el uso histórico y en los procesos históricos relacionados con el populismo. Ja ću se u ovom kursu osvrnuti, znači taj kurs koji ću držati, osvrnut ću se posebno na ideju istorijskog korišćenja populizma u istoriji i sve ono što je on podrazumevao i kako se to manifestuje danas. Porque ahí sí tomo cierta distancia de los planteamientos de Laclau en el sentido de que no es solo narrativa, sino que son procesos históricos, aunque nunca podamos decir perfecto cómo fue el proceso. Da. I u tom smislu mislim da ću se malo i distancirati od postulata Ernesta Laclaua, zato što s jedne strane imamo tu taj istorijski evolutivni razvoj pojma, a s druge strane imamo konkretne istorijske činjenice i ono kako se te dve stvari povezuju. De nuevo, ¿dónde nos encontramos? Y aquí el asunto me parece que es el siguiente. Iniciaron hace unos años los sectores dominantes y nuestro vecino del norte con esto que se llamó golpes blandos. Dakle, ponovo insistiram na tome, gde smo mi to danas? I opet postoji taj fenomen našeg severnog suseda i te ideje mekih udara. Este experimento les funcionó más o menos en el caso de Honduras, en el caso de Paraguay. To je eksperiment koji je funkcionisao za njih u slučaju Hondurasa i Paragvaja. Yo creo que no les está funcionando en el caso venezolano. Ali im to danas ne polazi za rukom tako lako u Venecueli. La ultraderecha venezolana es una minoría. Ekstremna desnica u Venecueli je manjina. Y el asunto es que me parece, pero esa es una hipótesis, una opinión mía, ¿no?, de que le están apostando a la ruptura de las Fuerzas Armadas. I moje lično mišljenje je da iako u manjini ta desnica u stvari misli da će se ključne promjene dogoditi ukoliko se proizvede raskol u vojsci. Creo que a esos sectores y también al vecino del norte, si hubiera un golpe de Estado o una guerra civil, sería mejor a que continuara de alguna manera esta forma de gobierno que se encuentra en este momento. Dakle, taj sektor, neokonzervativni sektor, smatra, odnosno bilo bi im mnogo lakše da se u Venecueli konačno na izvestan način razvije sam građanski rat ili da dođe do državnog udara, a to bi najviše odgovaralo njima i naravno njihovim saveznicima u Vašingtonu, odnosno Sjedinjenih država. Pero bueno, esto es una situación, ya me salió el mexicano, es una situación que hay que examinar con mucho cuidado, y hay trabajos muy buenos que se están difundiendo en este momento que examinan puntos internos, inclusive, por supuesto, errores cometidos por el gobierno de Maduro. Međutim, ovom problemu, izučavanju ovog problema treba da pristupimo sa mnogo, da tako kažem, pažljivo da ga proučavamo, upravo zbog toga što u ovom momentu ima bezbroj radova i istraživanja koji na jedan vrlo objektivan način ukazuju na sve greške trenutne vlasti u Venecueli. Pero hay un detalle también geopolítico anterior que hay que tomar en consideración. La cuarta flota ya está dando vueltas por allí, en el mar, y segundo, cómo han funcionado los planes, supuestamente, Plan Colombia, etcétera, y el establecimiento de bases militares norteamerikanas. Ali postoji tu jedan vrlo interesantan geopolitički detalj koji treba uzeti u obzir, to je u stvari konstantno premeštanje i pokretanje četvrte flote u tom delu sveta i naravno u novijoj istoriji planovi kao što su bili plan Merida, plan Kolumbija i tako dalje, i sve veće insistiranje na konsolidaciji američkih vojnih baza u regionu. Eso vuelve a poner sobre la mesa la discusión de qué hablamos cuando hablamos de soberanía. To ponovo postiče na staru ideju i diskusiju o suverenitetu. Šta znači danas suverenitet? Creo que también me conviene, después ya de las referencias que se ha hecho al sur de la región, centrarme un poquito en Centroamérica, en el Caribe y en México. Mislim da mi ide u prilog i da ću skoncentrisati ovu moju analizu govoreći o Meksiku,
karipskom području i Centralnoj Americi, pošto je moj prethodnik uglavnom govorio o Argentini i Južnoj Americi. En el caso de Centroamérica, lo que más se ha practicado y se sigue practicando es dividir para vencer. U slučaju centralnoameričkih zemalja ono što je najviše bilo na delu to je zavadi pa vladaj. En el caso del Caribe se apuesta más bien a su inexistencia y al desconocimiento de Caribe anglófono, de Caribe francófono, etcétera, ¿no? I u slučaju karipskih zemalja uglavnom je to bilo sve, da tako kažem, u kontekstu nepoznanica, odnosno tih država o kojima se jako malo ili ništa ne zna. Dakle, razlika između frankofonskog i anglofonskog područja u karipskom basenu. Y en el caso de México, me parece que el punto neurálgico es cuando se comenzó a hablar hace unos años de Estado fallido. I u meksičkom slučaju mislim da je neuralgična tačka sam nastanak ili razvoj diskusije o državi u pokušaju propala država, tako je, ne, ali ne propala u smislu bankrota, nego država koja je pokušala da bude država i nije postala država, dakle znamo o čemu se jeste, first state, tako je, neuspela država, hvala. A mí casi me matan porque cuando dijeron Estado fallido, yo dije, no, este es el Estado perfecto. Skoro da me ubiju kad kažem ne radi se tu o neuspeloj državi, radi se o perfektnoj državi. Es casi lo que podríamos llamar la utopía cumplida de los sectores dominantes. Čak možemo i da kažemo da je to realizovana utopija dominantnih sektora. ¿Por qué? Zašto? Porque es un Estado donde funciona perfectamente la corrupción y la represión. Zato što je to država koja na najbolji mogući način sjedinjuje funkcionisanje svih oblika korupcije i represije. Y entonces dicen la violencia viene de otras partes. No, la violencia viene de el funcionamiento perfecto del Estado. Da bi onda došlo do te zamene teza, nasilje uvek dolazi od negde drugde. Međutim, ne radi se o tome. Nasilje uvek dolazi od sistema represije i korupcije. ¿Qué es justicia en México? Bueno, yo les diría, si tienen dinero, probablemente el habeas corpus le funcione. Šta je danas pravda u Meksiku? Pa eto, ukoliko imate sredstava i bogati ste, znači habeas corpus funkcioniše. Si no tienen dinero, puede pasar 15 años en la cárcel y después le dice, perdón, nos equivocamos, no hay ninguna prueba y usted queda libre. Ako nemate novca, izloženi ste mogućnosti da budete 15 godina u zatvoru i da posle budete oslobođeni krivice i ono što dobijate, to je izvinite. Y los casos existen, no me lo estoy inventando, ¿no? I ti slučajevi postoje, ne izmišljam ih. Entonces, aquí lo que hay que tomar en cuenta es cómo la institucionalidad termina estando al servicio de todo esto. I ovde ono što moramo uzeti u obzir, a to je činjenica da taj sam fenomen institucionalnosti, on postaje potpuno funkcionalan u pogledu na ove fenomene. Y todo el día es el bla bla de las relaciones entre legalidad y legitimidad. I svakog dana imamo tu bla bla diskusiju o odnosima između legaliteta i legitimiteta. Podría seguir armando este escenario terrorífico, pero creo que la pregunta que más nos interesa es saber, bueno, ¿qué hacemos, no? Mogao bi i dalje da malo više govorimo o ovom, da tako kažem, zastrašujućem scenariju, ali mislim da je pravo pitanje ovde šta nam valja činiti pred svim tim. Y yo creo que hay 4 puntos que me gustaría simplemente poner sobre la mesa para tener sobre qué seguir abundando. I u potrazi za odgovor na ovo pitanje predložit ću da ovde izložim, pred vama izložit ću 4 tačke za koje smatram da su veoma bitne da bi shvatili o čemu se radi. Por un lado, ¿cómo podríamos aprovechar la presencia del señor Donald Trump para que verdaderamente planteáramos un proceso de reintegración de la región? S jedne strane, kako možemo da iskoristimo prisustvo Donalda Trumpa i fenomen Donalda Trumpa da bi ponovo na izvestan način inspirisali procese reintegracije? Es decir, que tengamos una nuestra América verdaderamente nuestra. Hoće reći da tu našu Ameriku ponovo imamo i doživljavamo kao stvarno našu Ameriku.
¿Cómo podríamos garantizar las soberanías nacionales y de la región? Kojim putem možemo ponovo da povratimo snažne oblike suvereniteta i kako možemo da garantujemo te oblike suvereniteta u nacionalnim državama i u regionu uopšte? ¿Cómo podríamos abandonar una democracia delegativa para poder pasar a una democracia donde verdaderamente podamos participar y no tengamos que esperar a que pasen 6 años o 4 años y entonces ya no, o simplemente no ir a votar? Kako da jednostavno pređemo sa tog delegativnog modela demokratije na demokratiju punog učešća u političkom životu, a ne da čekamo kada će se dogoditi izborni procesi da bi u njima učestvovali. Y finalmente, ¿qué tipo de organización social, pública, podríamos elaborar? I na kraju, koji to tip javne i uopšte društvene organizacije možemo da stvorimo? Se ha probado con corporativismo, se ha probado con autoorganización, etcétera, etcétera. Tenemos que encontrar la forma de articularnos para reconstruir desde abajo una sociedad alternativa. Dakle, probali smo sa modelima participacije i tako dalje, reorganizacije, međutim sada je ponovo na delu ta ideja, odnosno neophodnost da artikulišemo nove oblike saučestvovanja I bueno, i organizacije. tenemos que debatir. I sa ove 4 tačke vas pozivam na dijalog, odnosno na debatu. Danas mi živimo, odnosno proživljavamo jednu veoma duboku radikalnu krizu kapitalizma kao svetskog sistema. Hoy estamos viviendo una crisis del sistema mundo capitalista que es estructural, es universal y es de larga duración. Znači, današnja kriza kapitalizma kao svetskog sistema je univerzalna, ona zahvata sva područja ljudskog postojanja, istovremeno je globalna, dakle ne postoji država ili region u svetu van te krize, a istovremeno se radi o krizi koja je sve dugotrajnija i dugotrajnija. Drugi deo, taj drugi nivo krize kapitalizma kao svetskog sistema se odlikuje u krizi zapadnog civilizacijskog modela. Pre nekoliko godina je i sam urednik Nouvelle Observatera Jean Daniel rekao da mi najverovatnije već živimo u postzapadnom svetu. Un segundo nivel de esta crisis es la crisis del modelo civilizatorio del occidente, donde Jean Daniel hace unos años ya había dicho que vivimos en un mundo post-occidental. I treća stvar, to je kriza modela hegemonije. En un tercer lugar es la crisis del modelo hegemónico. Radi se o krizi hegemonije koja je sa Sjedinjenim Američkim Državama i njenim evropskim saveznicima već istrošen geopolitički model koji teško može da se primenjuje u uslovima u kojima je Kina napredovala u poslednjih nekoliko godina, sve i sa usponima i padovima što se tiče makroekonomskih pokazatelja, strateškog približavanja kroz BRICS, Kine, Indije, Rusije, Južne Afrike i nekih zemalja koje koketiraju sa BRICS-om i traže da postanu deo BRICS-a. Takođe, kroz fenomen koji je veoma poznat i ovde se diskutuje o tome dosta, video sam, to je taj novi put svile kao novi geostrateški model kooperacije na globalnom nivou kroz regione. Dakle, sve te 3 krize koje imaju sistemski karakter, kriza kapitalizma kao takvog, kriza zapadnog civilizacijskog koda i kriza hegemonističkog modela sa Sjedinjenim Američkim Državama na čelu, su u stvari dovele do jednog vrlo interesantnog fenomena, a to je da se danas ni globalni trendovi, ni integracija kroz regionalizaciju mogu smatrati uspešnim modelima. I to je pokazala kriza Evropske unije i izlazak Britanije iz Evropske unije. Dakle, regionalizacija, integracija kroz regionalizaciju Evropska unija kao najupečatljiviji primer i integracija kroz globalne trendove su došli do neke najviše tačke i sada tu nema dalje i mislim da je model integracije interregionalnog karaktera to što je danas na delu. Pienso que las tendencias globalizadoras por un lado y la integración a través de la regionalización han llegado a un punto más alto después del cual ya no hay que esperar mucho y precisamente por eso tenemos la propuesta de un modelo de integración interregional que está encarnado en el modelo BRICS, etcétera, etcétera. I samo da završim, samo bih hteo jedan kratak osvrt na ovo što se danas događa u Latinskoj Americi. Mislim da je veoma interesantno posmatrati da je konfrontacija latinoameričkih zemalja koje su bile
koje su bile pod dominacijom, da tako kažem, leve umerene izborne levice i te progresističke ideologije tokom 2 Bushova mandata bile očigledne. I meni je interesantno za istraživanje da je prilikom te konfrontacije sa Sjedinjenim Američkim Državama ti su modeli ojačavali do te mere da su i u Vašingtonu shvatili da će biti teško, gotovo neizvodljivo da se dođe do promene vlasti, na primjer u Venecueli, putem izbora. Međutim, dolazi Barack Obama i dolazi ta 2008. godina kada on jednostavno pokušava da spase američku ekonomiju Sjedinjenih Američkih Država kroz tu injekciju od 856 milijardi dolara, što za mene predstavlja najveći socijalistički čin u posljednjih 100 godina od bolševičke revolucije. Dakle, da se Barack Obama, koji je proliberalno nastrojen, koji je uvek zagovarao tu neku fleksibilizaciju većeg dela spoljnopolitičke agende Sjedinjenih Američkih Država i da se pruži ruka Latinskoj Americi, da se upravo kroz tu fleksibilizaciju i liberalizaciju dogodilo ono što se dogodilo u Argentini i u Brazilu, znači postepeno vraćanje na neoliberalni model i podrivanje progresističkih oblika vlasti u tim zemljama koje su napustile neoliberalni model dolaskom Mauricija Makrija na vlast u Argentini i nelegalnim rušenjem vlade Dilme Rousseff u Brazilu. Dakle, u ovom momentu Latinska Amerika vri. Imamo Venecuelu koja je bukvalno na ivici građanskog rata, imamo izbore u Meksiku predsjedničke sledeće godine, imamo velike pritiske na kontinuitet vlade Rafaela Koreje, iako je Lenin Moreno javno rekao da on neće odstupiti od onoga što je dobrim delom uradio Rafael Korea, ali da će biti nekih vrlo malih razlika, i pritisak naravno na Boliviju Eva Moralesa, a da ne govorimo o pritiscima na te male, da tako kažem, ne u onom pežorativnom smislu, ali u spoljnopolitičkom smislu i dalje važne zemlje Centralne Amerike i centralnoameričkog bazena. Dakle, ja mislim da bi sad ovo bilo dovoljno da uključimo i publiku sa nekim eventualnim komentarima, neslaganjima, pitanjima i da damo reč uglavnom našim gostima, pošto ja sam ovde tek neka vrsta pomoćnika. Interesuje me šta se dešava sa lokalnim, kakva je tu dinamika u Latinskoj Americi, kako tu procesi idu između lokalnih zajednica i regiona i nacionalnog nivoa. To je jedno pitanje. Drugo pitanje je, interesuje me šta se dešava sa vojnim sektorom u Latinskoj Americi, koji je uvijek igrao dosta značajnu ulogu. I samo bih komentarisala kako se hladno, nekako istorijsko pomerilo, na izgled potpuno apsurdno, da sada Sjedinjene Države propovedaju protekcionizam, a nekada je to radila Latinska Amerika, import substitution i protekcionizam. Creo que, como dijo Dejan, y como muchos teóricos hablan, estamos en una nueva crisis y que puede ser terminal del capitalismo, inclusive se habla de posglobalización, ¿no es cierto? Ya hay muchos autores, muchos teóricos. Polazimo od ove druge vaše teze, znači govorimo o krizi kapitalizma kao takvom i o ideji postglobalnog sveta. Eso con respecto a la última. Con respecto a los gobiernos locales, en Argentina tenemos un sistema federal de Estado. Što se tiče lokalnih stvari, znači stvari na nacionalnom, nacionalnom nivou, u Argentini imamo federalno državno uređenje. Hay 3 órdenes, el orden nacional, los estados provinciales, que serían como los lands germanos, y los municipios. Dakle, imamo federalnu državu, imamo provincije i imamo opštine. El grave problema que desde hace casi un siglo la nación, bueno, y había una distribución de los ingresos por mandato constitucional, que había ingresos que debían entrar a la esfera de la hacienda pública nacional y otra a la esfera de la hacienda pública de las provincias y los municipios. Dakle, imamo tu organizaciju na teritorijalnom principu i već od skoro 500 godina smo bili u toj situaciji, dakle, da se distribucija društvenog proizvoda organizuje na ta 3 nivoa. Znači, imali smo federalnu kasu, imamo kase provincija i imamo takozvane opštinske kase.
A partir de 1930, en un gobierno militar, se dicta como excepcional que impuestos que correspondían a los estados provinciales los empiece a cobrar la nación, por una excepción que tendría que haber durado 6 meses, un año. 1930. godine dekretom su prihodi koji su bili namenjeni provincijama automatski prelazili na nacionalni nivo i to se u početku tretiralo kao neka vrsta iznimke, izuzetka, tako je. De 1930 a 2017 seguimos con la misma... Evo, od 1930. do 2016. mi živimo sa tim izuzetkom koji traje već decenijama. O sea, financieramente y recaudatoriamente el Estado argentino, si bien es federal, parecería más un Estado unitario. Dakle, u fiskalnom smislu argentinska država kao takva, iako je organizovana na federativnom principu, u stvari u fiskalnom smislu funkcioniše kao unitarna država. Pa tu postoji dinamika. Y entonces eso hace que muchas veces el gobierno nacional, aun cuando tenga gobernadores opositores, para lograr el voto en el Congreso de esos opositores, le retasea los fondos si no se adhieren a las leyes nacionales. I to se koristi u političke svrhe, naročito kada su ljudi koji su na položajima u nacionalnoj vladi prilikom pregovaranja sa guvernerima provincija i lokalnim deputatima. Para ser claros y concretos, Macri no tiene mayoría ni en la Cámara de Diputados ni en la Cámara de Senadores. Sin embargo, casi todas las leyes que quiso sacar en este año y medio las logró comprando los votos de los diputados y senadores. Dakle, postojeći predsjednik Mauricio Macri nema uopšte većinu ni u Kongresu ni u Senatu i svaki put da bi obezbedio većinu on kupuje glasove u stvari koristeći ove marifetluke. Es más, en el Senado tiene los 2/3 de votos en contra. Sam Senat danas ima dvotrećinsku, on u Senatu ima 2/3 ljudi koji su protiv njega. Pero en realidad no votan en contra porque ali nikada ne glasaju protiv njega zbog toga što je on u situaciji da kupuje njihove glasove. Y lo mismo sucede luego entre los fondos de la provincia que debe distribuirlo entre los municipios. I ista stvar, ista šema se na izvestan način replikuje kao replika između fondova provincija kada idu u opštine. El gran problema del federalismo argentino es hacer una gran reforma impositiva y volver a implementar un sistema de coparticipación de los ingresos federal. Dakle, ono što je jedna od najvažnijih tačaka trenutne političke situacije u Argentini, ne samo političke, je fiskalna reforma i neophodnost da se reformiše poreski sistem i uopšte fiskalna politika da bi se obezbedila ravnomerna distribucija bruto društvenog proizvoda od nacionalnog preko provincija ka lokalnom nivou. Bueno, indudablemente que si comparamos esto con el tiempo de las dictaduras en los años 70, la diferencia es muy grande. Bez svake sumnje, ukoliko poredimo postojeću trenutnu situaciju u pogledu uloge vojske i uopšte tog vojnog korpusa sa periodom grozomornih diktatura, stvar je potpuno drugačija, radikalno drugačija. En general podríamos decir que hay una situación de mucho respeto, diríamos, de las Fuerzas Armadas por lo que es la legalidad y la tarea que les corresponde, que en principio y fundamentalmente está dirigida a la defensa de la soberanía nacional. Dakle, možemo reći, uopšteno govoreći, skoro svim latinoameričkim zemljama su oružane snage i vojno pitanje se tretiraju kroz njihovu ustavnu dužnost, a to je prevashodno zaštita suvereniteta države. Sin embargo, no en todos casos esto está ocurriendo de esa manera. Bez obzira na to, ne bi baš mogli da kažemo da se u svim slučajevima dešava to što sam malo pre rekao. En el caso de México, las Fuerzas Armadas cumplen funciones policiales sin que eso esté regulado legalmente. Dakle, u meksičkom slučaju oružane snage se po neki put ponašaju, odnosno vrše dužnost policije, što je protiv Ustava. Y eso lo que conduce es a que hagan grandes arbitrariedades.
I to je ono što ih na izvestan način uvodi na taj put arbitraže, odnosno da deluju na jedan neobjektivan i vrlo pristrasan način. Si matan a alguien o se llevan preso a un inocente, etcétera, bueno, dicen que fue un error. Ukoliko se neko ubije ili neko greškom dospe do zatvora, odgovor je uvek isti, dogodila se greška. Y por supuesto, aquí no puedo dejar de mencionar que el vecino del norte, bueno, ha dicho que hay que hacer el muro porque con eso se va a resolver todos los problemas de los migrantes que van allá, etcétera, etcétera, y que con eso se va a acabar el problema del narcotráfico. I ne mogu da propustim mogućnost da kažem, kada je u pitanju naš severni komšija, da je taj predlog da se podigne zid na granici sa Meksikom u stvari okarakterisan kao rešenje svih problema i ukoliko se sa tog stanovišta Sjedinjene Američke Države izoluju, da će istovremeno prestati svi problemi. Jedan od tih je narko problema, drugi je problem migranata. Y la única pregunta que yo le haría al innombrable Donald es ¿y cómo funcionaría el narcotráfico sin la existencia del mercado norteamericano? I pitanje koje bi ja uvek postavio kao prvo pitanje Donaldu Trumpu je kako bi uopšte funkcionisala narkomafija i proizvodnja i prodaja i konzumacija droge bez tržišta Sjedinjenih Američkih Država, odnosno konzumenata. Volviendo a lo de las Fuerzas Armadas, con esto no quiero pensar en que vivimos así en la sociedad paradisíaca y que las Fuerzas Armadas siempre se van a comportar de manera correcta. Da se vratim na vojno pitanje, ono što sam vam rekao, time ne želim da kažem da živimo u nekoj vrsti mirnodopskog, neprikosnovenog mirnodopskog razvoja. A los sectores dominantes no les preocupa para nada que las Fuerzas Armadas intervengan cuando dicen que es para defender la democracia, o sea, la que les beneficia a ellos. Vladajuće sektore i vladajuće političke ekonomske elite uopšte nije briga kako i gde interveniše vojska, jer je to uvek u skladu sa njihovim interesima. Y con dinero, claro que se pueden producir muchas fracturas. I naravno, vi sami znate da velike svote novca mogu da dovedu do cepanja u bilo kom smislu. Así que también es una situación delicada, ¿no? Tako da i u ovom slučaju se radi o jednoj vrlo delikatnoj situaciji. Želeo bih da pohvalim ovu inicijativu i ovu letnju školu Latinske Amerike koju je pokrenuli mladi ljudi. Preko sajta sam to, koliko sam vidio, prepoznao da je reč o mladim ljudima, jer Latinsku Ameriku, ovo sad kažem kao moj komentar, ovde doživljamo kroz medije koje nam stižu, filtrirane vesti, informacije koje nam stižu ili BBC, ili CNN, ili Reuters, i obično se radi o sukobima u favelama, sukobima narkotrafika i tako dalje. U našoj javnosti je El Chapo poznatiji nego što su poznatiji mnogi teoretičari društava u Latinskoj Americi. Kada je ubijen Escobar, čitulje su se mogli čitati po našim novinama. Prošle nedelje je umro jedan veliki teoretičar integracije Latinske Amerike, kreator spoljne politike, specijalno prema Južnoj Latinskoj Americi, u 2 mandata Lule i jednom mandatu Đilvinom, Marco Aurelio Garcia, borac za integraciju Latinske Amerike i Južne Amerike. Profesor na Unikampu, ovde to niko, ja nisam mogao naći ljude sa kojima bih mogao popričati o značaju tog čovjeka. Latinska Amerika se transformiše, menja se, ne mnogo. I veliki ekonomista brazilski, jedan od osnivača Komisije za Latinsku Ameriku u Čileu, Celso Furtado, mi u više navrata govore, kad smo razgovarali o Brazilu specijalno, u više navrata mi je govorio, kaže, ali ne zaboravi. Brazil se ne menja, Brazil se samo modernizuje. Bojim se da je to slučaj sa cijelom Latinskom Amerikom. Da oni suštinski odnosi unutar društava ostaju nepromenjeni. Da je struktura društva podeljenja, crkva, vojska, latifundisti, da ona poprima samo neke forme malo drugačije, ali da ona ostaje nedirnuta, netaknuta.
to je danas se od mnogih brazilskih esejista, kritičara, teoretičara koje ja pratim, uočljivo je to da se postavljaju zahtjevi za promjenama, dubokim, korenitim promjenama. To je ta inkluzija koju je Čavez u prvom mandatu pokušao da uvuče narod, društvo kroz upoznavanje sa Ustavom, da ih motiviše za zabavljanje politikom. U Brazilu to pokušavaju, ja vidim, kroz tekstove jednog od teoretičara teologije Oslobođena Liberdade Bofe, kroz tekstove Amira Sadera, također, koji pokušavaju nešto novo reći da Latinska Amerika, Južna Amerika, Brazil specijalno se nalaze pred velikim izazovima. Ili će ući u ovaj milenijum kao organizovane zemlje, ili će i dalje ostati na marginama svjetskih. U tom smislu je zato interesantno isto da se kod nas pojavi u našoj literaturi dela velikih teoretičara o društvenim procesima. Jedan od njih je Rui Mauro Marini, Brazilac koji je proveo izuzetno dugo vremena u Meksiku, bežeći od vojne diktature kao i mnogi drugi, i njegove teorije eksploatacije su veoma zanimljive i indikativne, koje bi mi ovdje u Srbiji itekako trebali da se upoznamo i da vidimo taj tuplji model eksploatacije, nije samo radničke klase, nego svakog onog koji je u najamnom radu. Jedan put preko kompanije, drugi put preko države, jer to je marginalne države na rubu svjetskih zbivanja su jednostavno izložene tom modelu duple eksploatacije. Bilo bi dobro kada bi, eto, našlo se snage, sredstava da se nekoliko tih njegovih dela prevedu, objave, jer bi to bilo izuzetno zanimljivo za nas, koji se nalazimo u veoma sličnoj poziciji, kao što se nalazi u Brazilu i kao što se nalaze mnoge latinoameričke države. Jednostavno se nalaze u geostrateškoj sceni. To nikakva druga priča ih ne može uvući u svjetske procese, nego jednostavno vlastita energija i vlastite napori. Bueno, coincido en lo que ha planteado. Potpuno se slažem sa ovim što ste izložili. Me parece muy importante destacar el potencial que hay y que se está desarrollando en parte en los jóvenes. Čini mi se veoma važnim istaći upravo taj angažman mladih o kojem ste govorili. Creo que también que recupere figuras como Celso Furtado, como Leonardo Boff, como Rui Mauro Marini, es fundamental. I također mi je veoma drago da ste spomenuli ovdje figure tipa tog formata kao što su Celso Furtado, Rui Mauro i Leonardo Boff. Con Rui Mauro nos conocimos en México, hemos tenido contacto, etcétera, y creo que sería fundamental eso de poderlo editar, ¿no? Imao sam bliske kontakte sa Rui Maurom u Meksiku, pošto ste sami rekli da je on tamo živeo, i bilo bi od velikog značaja da se nešto od njega prevede na srpski jezik. Eso tiene que ver con algo que yo he insistido mucho, y es que empezamos a ignorar nuestro pasado inmediato. To je nešto na čemu ja dosta puta insistiram. Znači, neophodnost da spoznamo našu veoma blisku prošlost, bližu prošlost. Y hay que recuperar ese pasado, porque es un valor muy importante. I moramo povratiti tu bližu prošlost, jer se radi o jednom veoma važnom i vrednom činu. No porque el pasado se repita, Ne zbog toga što se istorija ponavlja, sino porque hay ahí aportes muy importantes que se pueden utilizar aquí. već zbog toga što imate veoma interesantne stvari koje mogu da se primene u savremenom trenutku. Y en eso tiene que haber una labor de adopción, de adaptación, diríamos, de antropofagia, recordando a Oswald de Andrade, ¿no? Y sus I compañeros. u tom kontekstu možemo da govorimo također o strategijama adaptacije, odnosno primene u smislu antropofagije. Con antropofagija De Oswald de Andrade y sus compañeros. de autora kao što je Oswald Andrade i njegovi sagovornici ili najbliži saradnici. Lo otro es que también
S druge strane, autores tienen que ser ubicados en su contexto. S druge strane, veoma je važno da autori budu, da tako kažem, analizirani u kontekstu u kojem oni stvaraju njihove ideje. Por ejemplo, Leonardo Boff, con sus planteamientos de teología de la liberación, estuvo a punto de ser condenado por el Papa anterior, por Ratzinger, ¿no? Na primjer, u slučaju Leonarda Boffa i njegovih ideja koje su vezane za teologiju oslobođenja, on je bio na ivici toga da doživi, da bude stavljen na stup srama i da bude osuđen od pape Ratzingera. Especialmente cuando Ratzinger, antes de ser papa, presidía la Congregación para la Doctrina de la Fe, que era la modernización de la Inquisición. Naročito u onom periodu pre nego što je Ratzinger stupio na dužnost sumo pontifice, znači rimokatoličkog poglavara je bio na funkciji rukovodećeg La Congregación de la Fe. Doctrina de la Fe. Antigua Inquisición. Kongregacija vere koja je u stvari modernizacija inkvizicije. Dobro, znate tu terminologiju. Lo curioso es que ese Leonardo Boff, Ono što je zanimljivo to je da je Leonardo Boff, que utilizaba el instrumental marxista para interpretar muy críticamente la sociedad, koji je koristio marksističke pojmove da bi na kritički način interpretirao savremene tokove u društvu, ahora resulta que es un defensor de las propuestas del Papa Francisco. Sada ga mnogi doživljavaju kao neku vrstu branioca ideja Pape Franje, que viene de la teología del pueblo, que a su vez era el enfrentamiento al interior de estos planteamientos con cualquier teología que utilizara algo de marxismo. Što u stvari dolazi od ideje teologije naroda koja je izgrađivala svoj, da tako kažem, identitet suprotstavljajući se idejama marksizma kao takvog. Con todo, no le niego que de todas maneras es muy valioso lo que está haciendo Leonardo y sigue impulsando transformaciones. Ali i povrh toga ja mogu da kažem da je to od velike važnosti i da je veoma značajan doprinos Leonarda u tom pravcu. Y ahí, bueno, vuelvo a lo mejor yo mismo, ¿no?, a chocar con la misma piedra, porque el problema es cómo rompemos, pero radicalmente, con las reglas del juego de este sistema, ¿no? I ovde ja lično, personalno, opet se spotičem u isti kamen. Znači, kako da radikalno izmenimo pravila igre koje danas vladaju u svetu. Me gustaría tener la receta, pero no la tengo. Voleo bi da imam ovde za vas jedan gotov recept, ali nažalost to nije moguće. Pero sí voy a seguir insistiendo que eso es lo que tenemos que trabajar, porque lo otro... Insistiram na tome da se nekako zbijemo i da kroz kontakte pronađemo neku alternativu i neku strategiju da bi se te promene i desile. Por eso lo de construir la sociedad transcapitalista, ¿no? Zbog toga sam naslovio moju najnoviju knjigu Stvaranje transkapitalističkog društva. Uz naslov moje najnovije knjige je Rađanje i stvaranje transkapitalističkog društva kao tako. Y si el Papa me pregunta, le digo, bueno, sigo haciendo lío y transgredí las reglas del juego. I ukoliko se Papa sa mnom ne slaže, ja ću i dalje tražiti alternativne puteve da dovedem u pitanje funkcionisanje pravila igre koje su nam danas nametnuta. Y no puedo dejar de recordar a José Martí, que decía, la ley mata. ¿Quién mata la ley? I ne mogu da ne propustim da kažem, odnosno ne mogu da zaboravim čuvenu rečenicu Jose Martija, zakon ubija, ali ko ubija zakon? Kratko, kakav je status američkog humanitarnog vojnog centra u La Resistenciji, Čapo, s obzirom da je promenjen predsjednik u SAD-u? I ako može gospodin, pošto smo govorili o demokratiji, da nam objasni mehanizam na osnovu kojeg je data dozvola za izgradnju vojne baze praktično na severoistoku Argentine, tik uz granicu sa Paragvajom. Bueno, eso se logra cuando Obama va de visita a Argentina. No nos olvidemos que durante todo el periodo de los Kirchner, tanto de Néstor como de Cristina, ningún presidente norteamericano fue a Argentina. La mayor visita que tuvimos una vez, de un día y medio, fue de Hillary Clinton cuando era sekretarija d'Estata. Sve to posljedica bila zvanične posjete Baracka Obame Argentini. Pre dolaska Baracka Obame u Argentinu, uopšte predsjednici Sjedinjenih država čak nisu ni posjećivali Argentinu, osim u jednom slučaju dan i po je Hillary bila. Y cuando gana Macri las elecciones, ahí se acuerda una visita y Obama va a la Argentina
de visita. Da, i kada je Macri dobio na predsjedničkim izborima, odmah je pružio ruku Obami i pozvao ga da dođe u zvaničnu posjetu Argentini. Para ser claro y concreto, Macri asume el 10 de diciembre de 2016 y Obama va de visita a la Argentina en marzo de 2017. Dakle, da budemo vrlo precizni, da se odredimo vremenski po tome. O sea, asume el 15 y va en marzo del 16. Aha. Macri dolazi na vlast krajem decembra 2015. godine, a već marta 2016. godine Barack Obama je u posjeti Argentini. Públicamente Obama justo coincidió con el Día de la Memoria, o sea, el 24 de marzo de 1976 fue el golpe de Estado. Entonces todos los 24 de marzo, en los últimos años, es el Día de la Memoria en la Argentina, donde se recuerda y todos los movimientos por los derechos humanos recuerdan el lema de memoria, verdad y justicia. I to je, igrom slučaja je bio 24. mart u pitanju, jer je to jedan bolan datum za našu i političku opšte generalnu istoriju, jer je to moment suočavanja sa istorijom i uopšte režimom, diktatorskim režimom koji podrazumeva, da tako kažem, sve one zločine koji su se održavali i las tres palabras. Memoria, verdad i justicia. Dakle, uspomena, odnosno kolektivna memorija, istina i pravda. Znači, memorija, uspomena, istina i pravda. Ese día Obama fue y tiró una rosa en un museo que hay por la memoria en la República Argentina. I tog istog dana je Obama doneo na spomen obeležje jednu ružu u čast tih nastradalim ljudima u periodu diktature. Pero no se publicitó que entre los acuerdos que firmaba Obama con Macri estaba lo que nikada nije izašlo na videlo činjenica da je vrlo na jedan fini način bio potpisan sporazum o upravo ovom projektu koji ste vi spomenuli. Eso se publicitó después, como a los 2 meses. To je izašlo na video tek 2 meseca kasnije. Pero, de vuelta a lo que le dije a tu colega, por más que tiene minoría en el Senado y en diputados, ali da se vratimo na ono što je i gospođa spomenula, iako i on ima manjinu u Kongresu i u Senatu, el Congreso y el Senado, quienes son los que manejan la política exterior, o sea, le tienen que dar la autorización al presidente para esas cuestiones, no se opusieron a que eso se instrumentalice. I interesantno je, na primjer, da iako nema većinu ni u Kongresu ni u Senatu, Kongres i Senat koji po Ustavu Argentine u stvari daju ovlašćenja predsjedniku, niko se nije usprotivio u vezi potpisivanja tog sporazuma. Ni Senat, ni Kongres. De los 72 votos del Senado, 48 son representantes del partido de Cristina Kirchner. Od 72 predstavnika u Kongresu, 48 su u stvari Kirchnerovci. De esos 48, 2/3 partes traicionaron su mandato popular. I od tih 48, 2/3 su izdali svoj narodni mandat. Es por eso que ahora hay elecciones para el Senado y Cristina Kirchner se presenta para senadora. I zato sada imamo izbore za Senat i Cristina Kirchner se ponovo kandiduje za mesto senatorke. Porque sabe que siendo senadora va a poder controlar la tropa. Zato što zna, ako ponovo postane senatorka, da će moći da kontroliše trupu. Dobro, to bi bilo to. Puno hvala. Nadam se da nisam mnogo zakomplikovao. Y un dato para dejárselos. Aún con toda la prensa en contra, con toda la persecución judicial que se le ha querido hacer. Aha, i još samo jedan podatak, čak i sa svim tim nad glavi, znači... El político tiene mayor porcentaje de votos en la República Argentina, sigue siendo Cristina Kirchner. Čak i sa svim tim neprijatnostima koje ono doživljava u medijima i uopšte taj proces negacije njene istorijske važnosti kao bivše predsjednice, ona i dalje ima ona i dalje najpopularniji političar u Argentini.
tiene un techo que no tenía antes, pero tiene un núcleo duro que la sigue apoyando. Ima krov nad glavom, ali postoji onaj bazični nukleus, znači bazična tačka gde i dalje crpi snagu i podršku. Su segunda presidencia la ganó con el 55% de los votos. I svoj drugi predsjednički mandat je dobila sa 55% glasova.